kažu da će uspjeti da oborim ovaj motor do granica. Ja čisto sumnjam, ali nikad se ne zna. Sve dok ne daš jak gas, ma nema šanse se ispraviš. Kad ješ u krivinu, ti guraš u stvari levu ruku i padaš na tu stranu. Guraš desnu i padaš u tu stranu. Znači, pogled u krivinu da ideš, pogled. Što dalje? Znači, pogled, gurneš, noge stupčane sve i samo opa.